Ja želim moj da sličan upit, doduše kad nisu bili, nije bila oprema, neko je bilo, bio su respiratori, onaj, tako da, ja sam, baš ne znam kako se zvao portal koji je zvao, ja sam rekao da stvarno, ovaj, sa svime ljudi onako povezi, nisam baš ovaj, mogao vjerovati da je mogu povezati ovo isti, ne znam koliko vaša informacija provjerena, i ko vam je to, ovaj, ko vam je to informacija dao, a bojim se da niste na pravom broju, mislim niste na pravom adresi. Ja negiram te informacije, stvarno je to smiješno trenutno. Znači, nemojte da pogrešno shvatiti, ali već sam imao jedan opet sličan s tome, tako da onaj... ja jesam bio uključen u neke razgovore oko nabavke nekih, kak se zove, stvari, jer moji kontakti onako su poprilično veliki, imam i dosta u Kiji i to. I to se sve završilo, sad da je nešto prošlo i tako da. Sve što je u mojoj mogućnosti da ja pomognem zemlju u kojoj živim, ja stojim na raspolaganju. Međutim, ja nekom od mojih, evo i vaših kolega, jer sam sad prije svega novinar, ono, ljudi često zovu i pitaju za neke stvari, pritom nemaju nikakve informacije. Znači, u posljednje vrijeme se dešava da ljudi samo tako nazovu telefonom i kažu nešto. Nema, dakle, ja nisam potpisao nikakav ugovor sa državom da ja navoljam nekakva odjela, dakle. Ja jesam bio u komunikaciji da se proba pomoći naći kanal u kojem će se, kako se zove, ovaj, uspostaviti neka komunikacija oko nabavke nekih stvari, nisu pitanje odjela, onaj, ali nije ništa od toga realizovano na način da smo se mi dogovorili. Ja i dalje stojim na raspolaganju, sve što bude trebalo, ja stojim na raspolaganju da pomognem, pa ako to uključuje i resurse moje firme na bilo kakav način, ja stojim na raspolaganju. A sad, jesam nešto potpisao, neki ugovor, to nisam, vjerujte.